ponašanja. Teško će ovo da izdržim. Šta? Sve ovo je. Znači, to je... Da. Ne, mi... To nisam kenjala ceo dan i onda sam još nervozni. Znači, boljela me... To sam dovoljala, brad. Ja u stvari kad sam... Ja, tad sam zažbala. To u komu sam pala, u komu. Ja ću, Boga, mi večeras popim 100 piva, razumeš, i da se izbezumjela. Onda ujutru moram da ustanem rano da radim autorsku slavu. Da ja radim... neće popim što piva, ne pijem, ali ću zato da sačekam lek. A neće što piva, ne mogu, ja sam vegan, bre, popim tri piva, ja sam već pijana, šta ti je? Možda pola, me jebeš ovde. Pola deset, odlično. Čekam i danas da popim lek i vidimo se, Šabrnje. Pa to odlično. Ali ja sutra moram da ustanem u šest, zamolit ću Tanju, da mislim, moram da bude u šest. Da se ja sredim. Ajde da se prošlo. Koga ću? Napolju je... Acu Lukasa, izašao napolje sa dva piva. Boj, e, vidimo se, druže, vidimo se. Hvala ti na saradnje. Ja sam još sat vremena operativna. I onda bi ja legla lepo da spavam, da biju ti sliku. Ja bi legla da umrem. Što je? Šta fali pa? Sanjam ti nije drago da radiš. A? Sanjam ti nije. Ja volim, ono je moje dete, bre. Pa najjače. I, hoćeš najiskrenije ti kažu? Šta? Ja sam u nedelju htjela da izađem. Da li to ne zajebalo što došlo? Vidiš kako znaš. I sad moram. Jer voliš i čuvaš je, pa da. Ne, pa mislim, moram. E, ali meni je Tanja, ono, pa žena mog života. A, sve. Kako zvučimo zajedno, šta radimo nas zajedno? Da, čula sam. Bolest. Bolest, brate. Tanja je super lika da ti sve. Uklapamo se baš i energetski i svakako. Ja se ne uklapam nigde, ja sam pećinski čovek, ja treba da odem u neku šumu da živim, razumeš, sa puškom, razumeš, za medvede i to je to. Ja bih stalno da pričam neke stvari, ja ne možem da imam gurci. Ali ne smijem da budem prosta jer sebe platim bez razloga. Voli me bre kurac, iskreno ti kao, ja sam takav kakva sam. Ali nisam ja takva baš. Ma ja ovakva jesam, eto, jesam. Ja nisam baš toliko prosta. Ja mogu da, ne, ja uopšte privatno nisam prostakuša, ali kad me nateraš da budem, sad ćeš da vidiš šta pa budem. Pa dobro, isto, ali, ću kažem, ne moram baš, javno, prostakuša bez razloga.